Biblioteka ili kafana? Ni jedno, ni drugo. Najbitniji moment u karijeri? Pa ja mislim da je meni najbitniji moment bio kada sam upoznala Mariju Šerifović i od tada je sve super. Odatle se krenulo. Patike ili štikle? Patike. Isključivo. Plivanje ili skijanje? Plivanje. Skijati ne smijem zato što me bole koljena, a plivanje mi je dobro za koljena.